Дайте ми нещо вкусно. Например, ово. Не видим нищо. То са амерички палачинки. О, то умем. Идемо. Ова тамна лопатица е баш оно што ми треба. Спремна сам. Окей, све ми е при руци. Дакле, сад ќу спремити укусне палачинке. Моја лопатица. Одлично, тесто испало. Сипат ќу го у тигањ, овако. И наравно, треба превернути. Прва е спремна. Лепота. Не волим белу боју. Ствар, донеси ми моју омилену боју. Таква чудна стварчица. Како е боле, хвала. Сипат ќу мало боје и промешат ќу. Сада, то иде у тигањ. Да, веома лепо. Баш ми се свиђа. Што ја да урадим? О, смислила сам. Спремит ќу необичну палачинку. Овако, одлично ми иде. Нешто недостае? Еј, шта се тамо заглавило? Јуј! Упс, упс. Успут, то је врло укусно. Јами! Јао, сва си прљава. Треба више боја. Сад треба само преврнути. Јао, дивно. Код мене је већ све спремно. Узет ћу мало сирупа. Баш укусно. Јами! Вау! Црне палачинке су најукусније. Јао, шта је то спремила? Окей. Црвени ће бити таман. Сипат ћу што више, овако. И све ћу украсити пауковима. Јао, фуј! То је то. Изволи, пробај. Пробај мог једнорога. Укусан је. Моје палачинке су боље. Пробај. Не, пробај моје. Вау, сва јела изгледа баш укусно. А шта је то? Склонит ћу паукове. Е, сад могу пробати. Свиђа ми се. Које следеће да пробам? Желим ову. О, баш лепо. Појешт ћу је целу. Много је добра. А сад ћу пробати ове. Јао, предивно. Да, ове палачинке су најболје. Тоа, победила сам. Сад чекайте мало. Ето, хоћете успети? Окей. Оу, није време за спавање. Ствар, пробуди је. Јао, не плаши ме. Помфрит. Сад ћу га спремити, душо. Прво треба очистити кромпир. О, свиђа ми се. То баш смирује живце. Сад ћу све брзо урадити. Упс, извињавам се. Дакле, све је спремно, ставит ћу на даску и сећи овако. Брзо, брзо. Одлично ми иде. Цела планина крампира. А сад ћу додати ово. Лепота. Треба потрести још мало. Вау, каква боја. Мало зелене, жуте. Узет ћу све боја. А сад га треба испржити. Што више уља, овако. Таман. Сад треба сву ову лепоту ставити у тигањ. Одлично, све је спремно. Јао, прелепо. Ја ћу узети специјални нож. Тако ће бити лепо. И сећи ћу кромпир. Све је спремно. Сипат ћу на тигањ што више уља да би се кромпир добро испржио. Сипат ћу одмах све. Овако. Јами. Прелепо. Све је спремно. Могу ставити на танјир. И наравно, треба сос. О, изгледа укусно. Мој помфрит је спреман, али недостаје му боје. Јау. О, ко је то? Морам се умити. На мене је превише црне боје. О, среда, јеси ли то ти? Шта ћеш да радиш? Обојит ћу помфрит. Јао, што? Е, сад је лепо. Погледај шта сам направила. Јами! Пробај моје јело. И моје. О, дакле да почнем? О, шта је то? Умочит ћу сос. Питам се, какав је укус?
Sviđa mi se. Želim još. Awesome. Prelepo. Right. O, ovo izgleda također privlačno. Okay. Nije loše. O, super. Yeah. O, šta je ovdje? O, da, i ovo jelo je dobro. Želim da pojedem sve. O, ne staje više u mene. Jo, Mary, jesi li dobro? O, da, ukus je nevjerovatan. Želim ovo. Šta, šta je tamo? To je cheeseburger. Oh, yeah. Spremna sam. O, ne brini. Trebaju mi lepinje. Evo ih. Malo ću ih ispržiti. Sad trebam leveno meso. Napravit ću pljeskavicu i stavit ću je u tiganj. Tako je, ispala je divna sočna pljeskavica. Dalje treba sir. Salata, pljeskavica i cheeseburger je spreman. Izgleda divno. Lepinje su baš banalne. Šta da uzmem umjesto njih? O, tačno, slatkiši. To mi treba. Krofne. Uzet ću jednu. I seći ću je. Njam, njam. Omlot ne treba. Stavit ću gore čokoladu i dodat ću gel. Moram ga probati. Joj, kako kiselo. Stavit ću ga na čokoladu i onda manšmelu. Dodat ću žele bombona. Jao, kako lepo. Dalje sirup od jagoda i krofne na vrhu. Jeste videli? Ja ću ispržiti pljeskavicu sa lepinjom. Od sira ću napraviti zubi. To će biti sladak monstrum. Nedostaje mu krastavac i nešto crveno. Napravit ću rupice i sipat ću u njih malo majoneza. Gde da uzmem oči? O, evo ih. Stvar, uzmi ih. Kakav užas! Sad će uzeti moje oči. E, to mi treba. Moje remek delo je spremno. To je to. Moj cheeseburger je najukusniji. Spremila sam odlično jelo. A vidi, moj cheeseburger traži da ga pojedeš. O, kako je sve lepo. Jedva čekam da probam. Jo, šta je to? Pitam se kakav je ukus. To je divno. A šta je ovdje? Običan cheeseburger. Ok, probat ću. Pa ništa posebno. Ovaj cheeseburger izgleda zanimljivo. Neverovatan je. O, da. Odličan je. Biram ovaj. Kako? Koji je sljedeći zadatak? Sad sam žedna. Hoću ovakav koktel od čokolade. To je lako. Jao, moram da vidim šta je tamo. Biće urađeno. A, sad ću sve spremiti. A šta mi treba? Uzet ću mlijeko. Što više. Sada kakao. Također ga ne treba štediti da bi koktel bio sladak. Sve to ću promešati i dodati tajni sastojak. Čokoladu. Odlično. Sad ponovo mešam. Sipat ću koktel u svoju omiljenu čašu. Eto, završila sam. A šta ja da smislim? O, ukusna čokolada. Yummy. Prelepo. Da, to mi treba. Sad treba sipati šećer. Zar to nije previše? Taman. Okay. Treba što više šećera, tako će biti lepše. Još i još. I treba mi mlijeko. Jo, ne otvara se. Jo. Jadna. Dešava se. Ukusno. Dakle, mlijeko i malo boje. Ta boja mi je omiljena. Moj koktel će biti veoma lep. Dajem sve od sebe. Umačem čašu. I sad dodajem konfete. E, sad mogu sipati koktel. Ne do kraja, jer hoću još da dodam šlag. Prelepo. Sad šlag i ukras. Tako je. Hej, stvar. Treba mi ovo.
Da. Sirup, naravno, crvene boje. Umočit ću čašu u njega, tako je. I preliću ga ovako. Malo koktela. I gore šlak. Ukrasit ću s lepim miševima. I stavit ću slamku. Gotovo. Pogledaj kakav lep koktel imam. Ovo je za tebe. Probaj moje piće. Odakle da počnem? Ovaj koktel izgleda baš dobro. Njega ću prvo da probam. Yummy. Šlak. Mnogo ga volim. A šta je ovo? Jo, to je baka napravila. Probat ću. Sviđa mi se. A ovo je nešto čudno. Je li to sigurno koktel? Slepe miševe treba skloniti. Baš su gade. Jo, plašim se. O, ukus nije loš. Ali pobedio je ovaj koktel. O, super. Hanomu. Spremite mi žele u flaši. Okay. O, važi. Joj, prvi put ovo vidim. Ehe. Dogovoreno. Da vidimo šta imam. Kola je baš ona što mi treba. Gledajte kako mogu. Baš je cool, zar ne? Obožavam kolu. Mogu i bez ruku je piti. I jao, sad će nešto biti. O ne, nemoj. U pomoć. Nešto mi nije dobro. Kakav smrad. Izvinjavam se, nisam htjela. U redu, vreme je da sipam Skittles bombone. To voli svako dete. O, imam još i javorov sirup. I njega ću dodati. Što slađe, to je bolje. Zatvaram poklopac. I tresem flašicu. Ups, poklopac se zalepio zbog sirupa. Prokletstvo, pomozite mi. Hajde, otvori se, još malo. A... Dušo, je li sve u redu? Jeste. Oho, sirup se zalepio za moje nokte, ali flaša će se sad sigurno otvoriti. Ajoj. Upropastit ćeš manikir. Nema veze, najvažnije je sad nahraniti dete. Napravit ću žele od kole uz pomoć spreja za zamrzavanje. Da vidimo. Savršeno. Jao baka, jesi li zaspala? Imamo izazov. Vidi šta sam smislila. Mislim da je to previše. Lakše je uzeti džem ili med. Ipak ću izabrati med. Samo ću zalediti ovo i to je to. Šta samo med? Mislite da će to iznenaditi dete? Da vidimo šta si ti smislila. Ja ću uzeti kolu, kao što je i tražila mala. Šef također može da pravi trikove. Sipat ću kolu u tiganj i dodati žele medvediće. A da bih dobila žele, treba mi želatin. Dobro je što ga uvijek imam pri ruci. Sad to sve treba dobro promešati i sipati nazad u flašu. Ćao, čao! Da, tako je mnogo zgodnije. Pa, to je to, žele je skoro spremno. Izgleda baš privlačno, oduševljena sam. Flaša je puna, sad je treba zalediti. Ovo je moj najnoviji uređaj, Super Friz. Sekunda i žele je spremno. Wow, bravo šefe. Pa hvala vam, i vi mislite da je to savršeno? Slažem se. Ne zaboravite na med. Jao, tačno, hvala što si me podsjetila. I on je spreman. Jao, dlanovi mi se smrzavaju. Kako hladno. What? Šta da radim? Ne osjećam ruke. Tako je mnogo bolje. Baka je u redu i završili smo. Oho, koliko hrane. Ne znamo dakle da počnem. Joj, kako slatko. Rešeno, ovo ću prvo pojesti. Ćao, medo. Šta si mi doneo? Žele od meda? Cool. To bi trebalo da bude slatko i ukusno. Nije loše. Wow, moja omiljena kola. A šta je unutra? Zanimljivo. Rado ću probati to. Joj, teško se istiska, ali izgleda ekstra. Sviđa mi se. To je veoma ukusno. Hvala, šefe. Cool.
Šta je ostalo? O, žele od sestre. Wow, vidim bombone. Izgleda prelepo. Neverovatno. Super, to je najbolje žele koje sam ikad jela. Sestre, pobedila. Kako to? To, hvala. Bravo, unuko. Sljedeće jelo su vafle. Odličan izbor. A šta? Aha, jasno. Nemam pojma kako se spremaju. Da biste napravili testo za vafle, morate uzeti brašno, jaje i maslac. Tako je. A sad ću dodati šećer i mlijeko. Odlično. A gdje je moja mutilica? Sad će baka pokazati kako se to radi. A gledajte kako sam brza. Ovo, stvarno? Jesi vidjela kako mogu? Svaka čast, bako. Ma nemate vi pojma. Zar nije lakše umutiti sve mikserom? Snagu treba čuvati. I koristiti fantaziju. Ja već imam dobru ideju. Napravit ću šarene vafle za dete. Ovo testo će postati crveno, ovo žuto, zeleno i plavo. A nemojte se džabe truditi, ja ću svakako pobediti. To ćemo još vidjeti. Ne razumijem zašto se toliko trudite. O, mogu dodati Nutelu, onda ću sigurno pobediti. Niko osim mene se nije setio toga. Nutelu vole svi. Dok se oni tamo raspravljaju, ja ću već napraviti vaflu. Joj, vruće, ali tako mirisna. Baš mi se jede. Ne mogu da odolim. Cool, ja sam genijalna. To je jako ukusno. Čekaj, a šta će dete jesti? Jao da, pa nema veze. Sad ću još spremiti. Samo nemoj ponovo pojesti. Kod mene sve pod kontrolom. Joj, kako lepo miriše. Aha. Pobede će biti moje, 100%. Ma kako da ne? Moja vafla je mnogo lepša. Jeste je vidjeli? Svaka mi čast. A baka je svakako najbolja. Jao, šta to radiš? O, to je preukusno. Izvini, sestro, ali ne mogu da stanem. A šta je? Zapravo imamo izazov. A pa šta, nisam kriva. Nemojte se ljutiti, spremit ću još vafla. Eto, vidite? Jau, a gdje je testo? Prokletstvo, nema više. Kako to? Šta sad da radim? Znam. Imam instant rezance u rancu. Spremit ću vaflu od njih. Treba samo sipati kipuću vodu. I sačekati malo. To je to. Ostalo ću uraditi pegla za vafle. Odlično. A ja ću među vremenu pojesti višak. To je predobro. Koliko možeš da jedeš? Strašno. Moja savršena vafla je već spremna. Ispalo je ekstra. Presjeći ću je na dva dela. Neka bude duga. A oblake ću napraviti od šlaga. Super. Ukrasit ću sve šarenim konfetama. I to je to. Ispalo je zaista mnogo lijepo. Ali baka ima svoju tajnu. Sladoled Baskin Robbins. I jagode. I prah. Da, sva djeca to vole. Svaka mi čast. Zanimljivo. Bravo, baka. Moram i ja da se potrudim. Šta da smislim? O, znam. Posuću vaflu sirom. Ovako. Ajoj, ači. Joj, ušlo mi je to u nos. Golica me. Je li sve u redu? Sva si se isprljala, moraš da paziš. Ma daj, dešava se. Eto vidiš, lice mi je već čisto. A ruke ću polizati. Ukusno. Ajoj. Hoćete možda da probate? Neka hvala. Pa dobro. Završili smo. O, vafle od rezanaca. Baš neobično. Ovo nikad nisam jela. Hrskavo, ali nije uopšte lepo. Fuj, neću to jesti. Šteta.
Вау! Шарене вафле! Ням-ням! Лепота! Кул! Баш ми се свиђа! Кул! Баш ти хвала! Опа! Вафле са сладоледом! Завршена комбинација! То су јагоде, једва чекам да пробам! Вау! Јами! Боже, то је лудо укусно! Желим још! Бако, победила си! Честитам! Тоа, свака ми част! А? Шта моја внука жели? Желим сладолед! Знам таков рецепт. То је пржени сладолед. Да бисте добили сладолед праве консистенције, морате га ситно исецкати. А, то је једноставно. Бако, ти ја исто тако можемо. Оп, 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 лакше не постоји. Јао, пази на своје ножеве, млада дамо. И немој бацати храну по кухини. Океј. Ево шта се дешава када аматери преузму посао. Не, то не валя. Спремит ћу по оригиналном рецепту. Треба сипати млеко и шлак на равну површину. И сецкати омиљено воће. Моје су јагоде. И додати то млеко. Е, сад треба све добро измрвити. Када се то стегне, може се сећи и правити ролне. Да, и ја то могу. Сећи и увијати, ништа компликовано. Сад ћу то ставити у чашу и додати украс. Сипат ћу шлак. Изгледа добро. Додат ћу још и шарене бомбона Skittles. А сад шећерни штапић и колач Орео. Сад ће и бака и сећи свој сладолед. И прелићу га сирупом од јагода. Бако, радиш погрешно. И мени ће требати сируп. А још ће додати гумене медведиће. И бобице. Јагоде, а затим боровницу. И за крај шарене конфете. Оп, савршено. Јао, какво ужасно сервирање. Джейн, гледај како се то ради. Сладолед се може украсити и лимоновом кором. Кисели лимон се савршено слаже са сладкоћом сладоледа. Од лимонове коре се може направити и необичан украс. Треба додати мало леда да би сладолед дуже држао облик. А за сервирање, као у најбољим ресторанима, ћу користити суви лед. Додат ћу мало дима и ставит ћу га испод поклопца. Да, то је то. Јао, код шефа је баш лепо испало. Невероватно сервирање. Да, бакин сладолед не изгледа тако спектакуларно. Ого, колико са стојака има у чаши од сестре. У реду, хајде да видимо који сладолед ће се допасти највише глори. Хоће то. Вау, овде су јагоде са шлагом. Баш укусно. Каква магла, шта је тамо? Оно што сам хтела. Колико дима. Фуј. Не, не волим кисло. Овај сладолед изгледа чудно. Неукусни је нешто. Бирам овај. Да, тај сладолед је мој. Знала сам да ће ти се допасти. Бако, Глория тражи да једе. Желим лизалицу, овакву, шарену, нешто пићу. Шта? Бака не види добро. А, такву, јасно. Бака је раније стално спремала такве. Треба скувати карамелу. Да бих то урадила, треба узети шећер и додати га у воду. А сад треба стално мешати. И ти знаш тај рецепт, Ема? Зашто понабљаш? Увек се свађаю. У реду, то вальде ни тешко. Шећер и вода. Ставити у једну шерпу и мешати. Треба проверити температуру карамеле пре него што је сипам у калупе. Усупротно може пући. Савршено. Сад могу сипати. И додат ћу нијанце дуге, као што је тражила Глория. Бако, учи од мене. Јао, тачно. Глория хтела шарену лизалицу.
Imam prirodnu boju. Bako, tako si jaka. Ne znaš šta sve baka još može. To je to, sad se može sipati u kalupe. Stavit ću štapiće dok se karamela nije stegla. Dakle, karamela se stegla, sad mogu praviti lizalicu. Wow, baki se sviđa to. Uvit ću karamelu ovako, a sad ću napraviti veliku lizalicu. Ovako. Odlično mi ide. Oho, jo, miriše kao da je nešto izgorelo. To je moja karamela? O ne. Unuko, tako si smotana. Šta da radi? Čekajte, smislila sam nešto. Moje sestre ima teglice sa raznobojnim plastelinom. Od njega ću napraviti takve kobasice i uvit ću ih kao što je Emma radila. I ja ću imati šarenu lizalicu. Samo što neće biti jestiva, ali bit će mnogo lepa. Super mi ide! Sve je spremno. Šta ćeš izabrati, Gloria? Bakinu lizalicu? Sestrin plastelin? Ili slatkiš od šefa? Želim. Ovo izgleda obično. Baš čudan ukus. Probat ću ovu. Čudno, miriše kao moj plastelin. Probat ću. Pa to jeste moj plastelin? Ko ti je dozvolio da diraš moje teglice? Kakva lepota! Veoma slatka i lepa lizalica. Biram nju. Da, ja sam je napravila. A sad želim pojesti čips. To je jednostavno jelo za pripremu. Sestra Jane, kuvar i baka su krenuli da rade. Ovako. A sad ću iseći krompir na krugove. Hej, a ja nemam takvu stvar. Čime da sečem onda? Moram naći nešto. Šta mi može pomoći? A, našla sam. Moj češalj. Kakav užas. Šta je? Pogledajte kako mi odlično ide. Ne, Jane, najbolji čips će biti kod mene. Pogledajte kakav aparat sam naručila sebi. Uz pomoć njega mogu seckati krompir u obliku spirale. Stavit ću na štapiće i eto šta će biti. Pa šta, baka ne voli te moderne gluposti. Ja ću samo ispržiti krompir u tiganju. Gloria tražila čips, a ne prženi krompir. A ja ću ispržiti krompir u fritezi. Friteza? I ja ću tako uraditi. Konačno sam završila. Ostaje samo lepo servirati. Dodat ću papriku i so. Baka je također završila. A ja ću servirati čips sa kečapom. Potrebna je samo so. Eto, unuko, jedi. Bakin čips tako lepo miriše. Sestrin čips također izgleda dobro. Ali čips od šefa je najlepši. Odakle da počnem? Šta je to? Koliko kečapa? To je sigurno Jane spremila. Obožava kečap. Nije loše, može se jesti. A šta je ovo? Prženi krompir? Ali nisam to htjela. Wow, kako cool! Ukus je odličan. Oduševljena sam. Biram ovo jelo. To, pobedila sam.